Evo sad ćemo da vidimo. Svakog dana može da prođe apsolutno asfalt. Ne, ne, evo praksa. Evo praksa. Hajde, ajde. Mora u rikverc, a? Pa tesan kolovoz. Pa tesan. Evo. Mislim da to nije rešenje za problem, da se prolazi od malo kod nas. Alo, vozač! Alo! Šofer! Ode, ode rado. Evo slobi. Evo dobar primjer. E sad zamisli, ljudi u dva posla se vraćaju, ovaj odavde krenuo, ovaj od tuda i kolona vozila. Evo ovo kao da smo ih zvali da imamo crno na belo. Nismo u Republici možda predstavljeni kao da je na staroj planini.